Hajde da vidimo šta mogu da budu rješenja, koje reči možemo da napravimo od ovih slova koje imamo. Uvek najbolje da malo promešamo slova, jer će nam se tako bolje ukazati šta bi moglo da bude rješenje. Hajde da vidimo. Lajkujte ovaj snimak, zapratite ovaj kanal, ako već niste. Lajkujte ovaj snimak, zapratite ovaj kanal, ako već niste.